kažu, radio je i sam jedna od najznačajnijih tehnoloških tekovina u razvoju čovečanstva. Radio Beograd je svojim sadržajima informisao, obrazovao, zabavljao, oblikovao je svest i kulturu, potrebe i navike svojih slušalaca, ali uvek je pratio i korake društvene modernizacije. Tako je, ali je radio takođe bio i čuvar tradicije. I upravo u toj ravnoteži prošlosti i sadašnjosti mi gledamo u budućnost, gledamo u novo vreme koje je uvek moderno. Dakle, tradicija inspiriše, savremeno doba modeluje, a muzika nadilazi vreme. Muzičari na sceni svojom interpretacijom upravo to rade. Baš kao što to radi i muzika na programima Radio Beograda. Baš kao što to večeras radi i Big Band Radio Televizije Srbije, a baš kao što će nam to pokazati i naše dve specijalne gošće, Bilja Krstić i Bisera Veletanlić.